U odlučujući utakmici za plasman u Košarkašku ligu Srbije, Džokir je u Somboru bio bolji od Košarkaškog kluba Pirot i zabeleži ubedljivu bedljivu pobedu 110.81 i sasvim zasluženo se plasirao u elitu. Naši košarkaši dobili su prvu četvrtinu, bili ravnopravni do 15. minuta, ali su do kraja domaćini bili mnogo bolji i izborili ubedljivu pobedu i plasman u viši rang. Kuriozitet vredan pomene da su ovaj meč zajedno putem interneta u Americi gledali selektor reprezentacije Srbije, piroćanac Svetislav Kari Pešić i dvostruki MVP NBA lige Sumborac Nikola Jokić. U 19. kolu zone Istok jedinstvo je u Pirotu u subotu savladalo brodo remont skladova sa 2-0. Golove su postigli Luka Filipović i Vasov. Tanas Korajić je juče u komšijskom derbiju sa Lužnicu iz Babušnice sa 3-0. Golove su postigli Lazar Filipović, Todorović i Petrović autogol. Futbalerke Radničkog pobedile su u Pirotu sa 3-0 ekipu Knjaževca. Golove su postigle Andrijana Pejičić 2 i Danijela Ignjatović u prvoj takmičarskoj sezoni klub malog futbola Midžor 192 je pobedom u trgovištu protiv Činje 8-5 osvojio titulu prvaka regionalne lige Jug i plasirao su u treću ligu Istok. Golove za pirotske policajce postigli su Todorović 5, Pešić 2 i Krstić. Oba pirotska treća ligaša su u ovom kolu poražena. Klub malog futbala Pirot u Bujanovcu od ekipe BSK 6-1, a futsal klub Pirgos u prokuplju od istoimene ekipe 5-4. Odbojkaši Pirota poraženi su na gostovanju u, u Nišu od ekipe Niš 2 sa 3-0 u setovima. Pionirke kluba ritmičke gimnastike UNA 0-10 osvojile su drugo mesto na prvenstvu Srbije u C grupnim vežbama. Takmičenje je održano u Svilajncu.